Milica je autorka Neos izdavaštva, Hleba i cigara se zove njena vrlo primećena i uspešna zbirka poezije, očekujemo i neke nove projekte, to može i ona sama da kaže, ali evo za početak da nam kažeš nešto o saradnji sa Vladom, pošto vi zajedno pišete i te eseistički tekstove i sve, odali ste se, tako da sad moram da vas pitam. Dobro večer. Pa ja bih želela prvo da kažem da je Vlada sam po sebi meni fenomen i da mi predstavlja veliku inspiraciju za moje pisanje koje ne postoji, koje uvek kreće iz neke teskobe, ali kod mene je realizacija veoma slaba za razliku od njega. I imajući njega za prijatelja, stvarno ume da podstakne da iz te fikcije ili iz tog nekog razmišljanja konačno kreneš da realizuješ sve to što imaš. Tako sam na moj predlog krenula da pišem sa njim jedan esej koji je do sada, ja mislim, najduži esej koji je napisao i prevodimo ka kraju. I mislim da se veoma dobro slažemo što se tiče pisanja, jer ja, ajde da kažem, jesam dramski pisac, pišem i scenarije i drame. Da li sam ja sad po vokaciji prvo pesnikinja ili sam dramski pisac, ne znam. Ali u svakom slučaju gledam da tu poeziju unesem u taj esej. A Vlada je sa druge strane reference, filozofija više sa preciznost, jasnoća neka u tom nekom smislu eseističkom, koji ja gledam opet da nekako odvojim od same eseistike kao tako. I mislim da se dobro u tome slažemo i evo vidjet ćemo šta će da bude na kraju. Biće. To ćemo ovima kojima pišemo najbolje ćemo da vidimo od njih komentare. Tako da, što se tiče Gago, ovo što si na početku rekla večeri, u stvari Vlada, da sam ga podstakla da napiše konkretno knjigu, da izda knjigu. Naravno da je lepo to što on ima blog koji uređuje i koji non stop piše nešto lepo tamo, ali imati svoju knjigu i znati da si iza sebe ostavio nešto što će da ostane iza tebe i bez struje i bez svih ovih ChatGPT-eva i interneta i svega. Opet tebi samo kao autoru nešto znači, a s obzirom na to da znam da i on sam ide iz sebe i da piše one stvari koje njega rade, što se kaže, onda samim tim smatram da je to dobro. Eto, ja bih sada da potvrdim to što sam rekla. Dvorska luda je stajala ispred kralja, noseći crveno-žutu masku, krzno koje mu je bilo draže od svih istina koje je znao. Kralj je podigao čašu i zahtevao smeh, dok su zveckali okovi umorne mudrosti u ludačkoj ruci. Pričaj mi istinu koja boli, zareži kralj. Ali luda je samo stajala i smeškala se. Vaše veličanstvo, istina je da vi već znate, reče luda s blagim naklonom. Kralj se namršti, a luda nastavi. Vi ste sami sebi najveći neprijatelj, baš kao i ja sebi. Kralj ispusti čašu, a vino se prolilo na kamenoj podlozi, stvarajući mrlju koja je nalikovala lavirintu. Luda se okretala i napustila dvoranu, ostavivši kralja da tumara unutar svoje senke, nesvestan gde završava maska, a gde počinje on. Hvala.